Bako, pogledaj tamo. Šta? Pogledaj tamo. Što se tako dereš? Dakle, spremite za mene bombonu sa ukusom kole. To je lako. Nije problem. Šta je to? A vidi, Bako, potrebna je Coca-Cola, mislim flaša kole. Čarobni nestanak kole. Čak i bez ruku mogu. A vidi šta radi. Ups. Ne. Izvinite. Kola je kriva za sve. Još jednom izvinite. Ok, vraćam se kuvanju. Trebaju mi bombone. Sipam puno bombona u flašu. A sad ću dodati tajni sastojak. Puno šećernog sirupa. Malo sam prosula, ali tako i treba. Sve ide po planu. Dakle, ostalo još malo. Gotovo, završila sam. Ema, tegla se mogla razbiti. Ko to kaže? Od mene sve spremno. Ostalo zatvoriti i promučkati. Shake, shake, shake. Završila sam. Hej. Ovo nisam planirala. Pusti me, flaša. Juj. Ema, je li sve u redu? Da, sve je super. Stavit ću to u led da bi se steglo. Šta? Ok, i ja ću napraviti bombono, ali po bakinom receptu. O, ideja. Stavit ću med u frižider da bi se zaledio. To će i biti bombona. Bako, gdje ćeš? Ups, zaboravila sam. Hajde, kuvaj ti. U redu, gledajte kako se to radi. Mala je tražila bombonu sa ukusom kole, znači treba što više kole. A sad mi trebaju žele bombone. Sipat ću ih u vrelu kolu. I dodat ću malo šljokica za našu princezu. A sad ću promešati ovu zlatnu tečnost. To se treba raditi veoma pažljivo. Treba mi svaka kap. To je to. Završila sam. Wow! Hej, to nije wow. Gledajte sad. Bako, pridržite vilicu. Sad će vam otpasti. Wow, kakva je to magija? Je li to dim? Moje bombone je potpuno smrznuta i spremna. Joj, setila sam se. Sad ću i ja doneti bombonu. I moja bombona je spremna, samo što je jako hladna. I ja sam završila, pogledajte. Prijatno dušo. Wow, je li to sve za mene? O, medo, probat ću ga. Kako se rasteže? Baš ukusno. A šta je sljedeće? O, zlatna kola. Također ukusno. A sada ti. O, unutra su bombone. Probat ću. O, da. To je ludo ukusno. Pobeđuje sestrina bombona. Juhu, pobedila sam. Želim bobicu. Ne diraj, a niti isto. Odlučila sam da želim vafle. Biće urađeno, gospođice. Ok, pokušat ću. Vafle, to sigurno znam. Stanite, ja sam prva. Napravit ću najbolje vafle za svoju nuku. Brašno, mlijeko, šećer, maslac i mešamo to sve. Jeste vidjeli kako mogu? Bako, to je prošli vek.
Sad se sve može uraditi uz pomoć tehnike. Šta? Ej, ja ću brže. Hajde, bako, hajde. Navijem za tebe. Baš ste smešni. Okej, ubrzat ću se. Ali, kako to? A mogu ja brže? Hajde, bako. Jel, baka se slomila. Jel sve u redu? Jeste. O, moje testo već spremno. Obične vafle? Ne, to nije za mene. Boje su najbolji prijatelji svakog kuvara. Uz njihovu pomoć napravit ću najlepše vafle. Vafle boje duge. Zapamtite to. Pa dajte, učinit ću sve bolje i lakše. Što bih čitala recepte kad postoje gotove suve mešavine u koje samo treba dodati mlijeko i promešati. Ostaje samo da se spremi. Ostalo je malo sačekati i gotovo. Savršeno. Probat ću malo da bih bila sigurna da je to ukusno. O da, fantastično. Ema, zapravo spremamo za malu Margot. I moja vafla je spremna. Baš je lepa. Sad treba staviti sve vafle na tanjir i dodati borovnicu. A dugo je nisam jela. Bako, je li to jedeš borovnicu do teta? A ne, sve ide u moj jelo. O, šta je ovo? O, javorov sirup. I njega ću dodati sve najslađe za moju nuku. I posljednji dodir je mirisna nana iz moje bašte. Kakav je to zvuk? Kako ukusno, ne mogu da stanem. A jao, ne brinite, još mi je ostalo testo. Evo, gledajte. Što? Nema više? Što da radim? Ups. A ja sam ti rekla. U redu, sad ću smisliti nešto. Da vidimo što je u mom rancu. Bundeva? Ne. Popit? Mislila sam da sam ga izgubila. O, Hagi Vagi. Kako je zabavan. Ali ni to. O, našla sam. Ovo odgovara. Sad ću skuvati rezance. Šta si izmislila? Čekaj. Eto, sve spremno. To nije ništa gore od testa za vafle. Čak je malo ostalo za mene. Pa, valjda je sve spremno. Stavljam na tanjir. Odlično. Joj, kako smiješno. Joj, vi ste amateri. Moje vafla je već spremna. Ostaje da dodam završne detalje majstora. Dodat ću još i male slatke oblake. Tako je. I malo ovdje. Sad sipam šarene konfete. To je to. Ja sam najbolja. Završili smo. Prijetno. Odlično. Jako sam gladna. Prvo ovo. Baš ukusno. Želim još. A šta je ovdje? O, moja omiljena borovnica. Probat ću. Jo, to je ludo ukusno. Borovnice i vafle su najbolja kombinacija. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Okej, sad ću probati. Uj, odvratno. Dakle, bakine vafle su najbolje. Je li neko sumnjao? Najbolja sam. Branim se. Joj, pati se. Hej, imamo izazov. Sada želim krofnu. Slatku krofnu. Spremna sam za kulinarsku bitku. Oreo i Nutella? Šta? Hoću ja, daj mi. Ukusno. A sada spremaj. Dodat ću malo Nutelle, u stvari malo više. I Oreo, sipam to sve u kesu. I počinjem da mrvim Oreo kolači. Joj, šta se tamo dešava? Ema, stani. Udri još. Eto, sad imam mrvice. A sada mi treba... ruka, da, promešat ću sve rukom.
Probat ću. Baš ukusno. Okej, nastavit ću da spremam svoje krofne. Najbolja sam u tome. Sva deca vole moje krofne. Samo pogledajte kako su lepe. I što je najvažnije, ukusne. Oduvek sam volela krofne sa šećerom u prahu. Šta još treba? A ništa, to je savršena kombinacija. Super, bako, ali moje jelo je bolje. Krofne su već spremne. A šta je kod šefa? Kod mene, kao i uvek, sve genijalno i ukusno. Savršena okrugla krofna. Sve krofne treba iseći na pola. A zatim treba uzeti slatki sirup od jagoda. Krofna nikako ne može biti bez punjenja. A sada treba spojiti dva dela. I to je to. Krofne sa punjenjem su spremne. I završni dodir. Uzet ću topljeni marshmallow i napravit ću glazuru od njega. I ne smem zaboraviti na konfete. To je najvažniji deo. Učite od mene dok vam pričam to sve. Fuj. Sve sam zapamtila, hvala. Ali ja ću svoje krofne ukrasiti nutelom. Sve je spremno. Prijetno. Odakle početi? Uzet ću ovu. Wow, prelepo. Naravno da je prelepo. Dakle, sad ove krofne odseću me na oči. I ove su ukusne. Hvala, dušo. Idemo dalje. Ovo izgleda nevjerovatno. Jao, i miris je divan. Pa to je Nutella. Obožavam je. Biram sestrine krofne. Da, ponovo sam pobedila. Čekajte. Juhu, pobeda. Spremite mi kajganu. Da, jedu mi se jaja. Ništa lakše. Šta? Pa dobro, pokušat ću. Bako, ne spavaj. Da, ja? Ne spavam. Sve sam čula. Uzimam dasku, papriku i majstorski je sečem nožem. Sad uzimam kružići paprike, sipam ulje u tiganj i razbijam lepo pileće jaje. Odlično! Shvatila sam. Sipam ulje. Puno ulja. Čekaj, šta to radiš? Nemoj toliko sipati. Sad mi treba jaja. Imam ovakva lepa. I razbijem ih u tiganj. Ljuska nije potrebna. O da, odlično mi ide. Ups, izvinite. Kajgana je najlakše jelo na svetu. Razbijem jaje. Odvajam belance od žumanceta. Kod mene će biti najbolja kajgana. Dalje uzimam špric i sakupljam belance. Sad ga sipam u tiganj. Zatim treba napuniti špric žumancetom i dodati ga ovdje. Gotovo. Šta? Gorimo? Joj, sad ću ugasiti, ne brinite. O ne, moja kajgana je izgorela. Ali imam ideju. Kečap uvijek pomaže. Ups. Sad je sve u kečapu. Dođi kod mene, utešit ću te. Moje remek delo je skoro spremno. Ostalo je dodati nekoliko detalja. Prijetno. Joj, kakav je to užas. Ne, neću to da probam. Bolje da sklonim to što dalje. Ovo jelo je mnogo bolje. Probat ću ga. Mrzim povrće. Ne sviđa mi se. Možda će ovo biti ukusno i izgleda slatko. Sad ću probati. Wow, to je baš lepo. To sam i htjela. Baš mi se sviđa. A biram kajganu šefa. To, hvala Margo.
Jao, koliko Twixa ima ovdje. Je li to mnogo? Blago vama. Ja sam dobila samo jednu čokoladicu. Hej, pazi gdje bacaš to. A ti se ne deri na mene. Inače ću te iseći motornom testerom. Jao, nemoj u pomoć. Dobro, smirite se. To nije za vas, već za moju čokoladu. Tačnije za 2 čokolade. Zaboravila sam da Twix ima 2 štapića. Zaboravila? A da nisam slučajno zaboravila da čokolada leti na sve strane kad je sečeš. Umjesto da se derete, mogli ste da se poradujete za mene. Iako imam samo jednu čokoladu, vi imate mnogo više. Ako si već završila, vreme je da počnem jesti svoje mališane. Prvo moram skinuti omote. Rekla sam svi omoti. Sad mogu jesti. Mnogo volim Twix, uvek je dobar. Pogotovo kad ga ima toliko. Imam ideju. Što bih jela suve štapiće kad ih mogu močiti u mlijeko? Jel se šalite? Zašto sve leti u mene? Smiri se, bolje pogledaj kako se obično mlijeko pretvara u čokoladno. Sigurno to nikad nisi video? Mogu i jesti i piti u isto vreme? Pa vidim da si skoro završila. Znači mogu i ja da počnem. Ostalo je samo da oduvam omote. Kako vam se sviđa to? Recite da je cool. Ali to još nije sve. Vreme je da obavim važno gradilište. Sve ove čokolade su veoma jak i ukusan građevinski materijal. A Nutella će biti kao lepak. Mnogo je ukusna i savršeno će spojiti sve delovi. Pa, hajde da krenemo. Jao. Pogledajte kako mi dobro ide. Ovo je prva čokoladna kula na svijetu. Već dohvata do oblaka. Treba će mi stepenice da bih završio posao. Nisam znao da sam tako dobar građevinar. Da li razumiješ da je ovo dobra prilika? Naravno. Šta čekamo? Hajde da jedemo. Čudno, zašto se sve trese? Joj. U pomoć. Ups, nadam se da je živ. Kako vam nije sramota? To su bile moje čokolade. Dobro je što sam stavio kacigu. Ona me je spasila. Ma šta je to bre? Zašto nikad nemam sreće? Dobila sam samo jedno oko. I već sam ga probušila. Stvarno si baksuz. I tebi ću isprljati ako se budeš smijao. Znaš li da su oči veoma lepljivi? Prestani. Neću gubiti vreme, bolje da jedem. I ješćeš, a ja ću onda pripremiti jedan dobar prank za tebe. Treba će mi čak za to. Mislim da će poverovati. Julia, vidi, sad ću izvaditi oko. Što? Oko, pravo. Jao, skloni ga od mene odmah. Šta je to? Jao, izgleda da je se zagrcnula. Moram je udariti po leđima. Onda će sve biti u redu. Kakve su lepe ove čokoladne kuglice. Jela bih ih ceo dan. Jao, odakle je ovdje oko? Užas. Izgleda da oko stvarno liči na pravo. Naravno da liči. Jedina razlika je da ovo oko je mnogo ukusnije, a unutra je slatko punjenje. Punjenje kažeš? Onda gledajte mene. Sad je moj red da jedem svežele bombone. Nešto nedostaje. Još par očiju. Ne, moje ne smiješ da diraš. I bez vas ću ih da pojedem. Daj bar jedno. Ti si nam prijatelj, daj nama malo. Nemam šta da vam dam, sve sam pojela. Vidite, prazno. Šta je to? Zašto tako dobro vidim? To je sve zbog pohlepe. Da. Jel se šalite? Zašto uvek dobijem tako malo? A mi imamo puno čipsa. Jedan čips, ne mogu je ni uhvatiti, toliko je mala. Šta radi tamo? Kako šta? Moram to nekako pojesti. Mislim da će mi pinceta pomoći. A vi bolje jedite brže umjesto da se smijete.
Lako, ja ću brzo pojesti svoje pakovanje. Samo da ga otvorim. Što je to? Zašto se ne otvara? Peter je slabić kao devojčica. Ja nisam devojčica. Zapravo, postoji bolji način za otvaranje čipsa. Samo treba da isečem pakovanje. Ja sam vam rekao. A da ne prljam ruke, neka čips leti pravo u usta. Kako ukusno. Wow! Joj. Ja nisam mislila da dečaka može oboriti pakovanje od čipsa. Trebalo bi i da pojedem svoju hranu. Kako dobro. Oduševljena sam. Hej, boli me. Tebe boli, a meni je ukusno. Veoma ukusno. Živ sam. Ili ne. Čips je prelep. Ne mogu da se zaustavim. To je nemoguće. Previše su dobri. Previše. Pazi, bit će pucnjava. Hej, mogla si i meni da daš kacigu? Ovdje treba neka ciga, ovdje treba slomiti sav njen čips. Jao, svaka ti čast. Kakav tačan pogodak. Što je to bilo? Pomozite mi da izađem. Fuj, samo ne brokoli. Brokoli? Zašto ja imam neko seme? Nije nešto. Tačno. Samo ga treba posaditi. Onda ću saznati šta će od njega porasti. Prestani da kopaš. Prestani, sva zemlja leti u nas. Ups, nisam namerno. Sva usta su u zemlji. Ne ljutite se, samo kopam rupu za svoje seme. A dok ono raste, jedite svoje brokoli. Znači, red je na mene. Ali problem je da mrzim brokoli. Tako je neprijatno, fuj. Nisam jel ništa gore. Moram odmah da isperem usta. O, tečnost, daj ovamo. Gledajte, raste. Tvoje kola je pomogla mom cvetu da poraste. Pomogla? Sad moraš jesti ovo. I to nije cvet, već brokoli. Da jedem, ali sam ga uzgajala tako dugo. Nadam se da je barem ukusno. Ne, očigledno sam loš baštovan. Brokoli je užasan. Nemoguće ga jesti. Sad ti je lice u zemlji. Prestani da se smiješ, Julia. Ostali si samo ti. Ja, ali tako je velik. Neću moći da ga pojedem. Tako je, znam. Gledajte svi da ne bude ti brod. Naivni, vi gledajte, a ja ću se otarastiti toga. Izgleda previše grozno. Znači, odlučila je da nas prevari. Dobro je što imam specijalnu čini ovdje. Jadna ja, gledajte, pojela sam sve. Bilo je užasno. Tek će ti biti užasno. To je sve što si bacila. Reci mi hvala, uhvatio sam. Nisam to htjela da jedem, ali očigledno morat ću. Skittles, super. Ali voleo bih da imam više. Julia opet ima najmanje. Ne samo manje, imam samo jednu bombonu. Ali rano se radujte. Već imam dobar plan kako da je povećam. Za ovo će mi trebati samo iPhone. Samo ću približiti slatkiš na kameri. Super! Sad je veća i sigurno lepša. Da, prelepa je. Mnogo je ukusna. Oduševljena sam. Peter, sad je tvoj red. Vrlo rado. Vidite, sad ću uhvatiti sve bombone ustima. Jeste li ikada vidjeli ovo? Ups, malo sam promašio. Malo? Skoro ništa nisi uhvatio. U redu, svi su već zaboravili na tebe. Sad ću ja jesti. Mogu li da ti uzmem bar jednu bombonu, recimo žutu? Naravno da ne, ne možeš, to je moje. Ostao je najteži deo. Koju boju odabrati? Koje bombone prve da pojedem? Mislim da će mi trebati pomoć. Wow! Koju boju izvučem, tu ću jesti. Wow! Počet ću od
Zelene. Wow. Uzgred, to je moja omiljena boja i mala sam sreće. A dalje ću jesti sve redom. Ove bombone su previše ukusne. Onda ću izvaditi kapsulu. Šta je tamo? Jao, ona sija. Pogledajte kakva velika bombona. Tako je lepa. Jao. A unutra je čitava gomila bombona. Biće mi dovoljno za ceo život. Hoću ja. Nutrije je nestalo. Daj mi onda svoje. Naravno daću vam. Stavite ruke. Ja nisam pohlepan. Ovdje ima dovoljno za sve nas. Hvala, Peter. Hoćemo li početi? Ja ću biti prva. Oho, čokolada. Super. Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem. O, crtati čokoladu mi je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada? Ozbiljno? Sva je u ledu? Tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kaman je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trajati. Dobro je što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Marie, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. O, juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okay. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljno za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallove. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Pićem čokoladu u rukavicama, onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Što si ti prva? Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Yummy. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ništa piće da izvadim. O, izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. A rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O, da. Jo, o ne,
mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću i ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O, da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire. Izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica. Šta? Kako da je jedem? Okay. Dobro, a šta je kod tebe? Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jo, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jo, Mija, pomozi mi. Lizalica je tako hladan da bi se zalepila za jezik. Ajde, sad ću ti pomoći. Jo. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam pretjerala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. Vreme da se pobrineš za svoj jelo, Mija. Okej. Smrznute nagece. Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jau, o kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijeti. Imam teglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi, ko je to? Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza? To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim pizzu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvore. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva. Šta se krije ispod ovih kutija? Sad će vam učitelj reći. Pa, zdravo. Zar niste shvatili? Pokazivala sam vašu prvu nagradu. To je lutka Barbie. A čime ćemo crtati? Ne može. Još nisam pokrenula tajmer. Sad čekajte. Dakle, imate 2 minuta. Krenite. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Šta? Obična lovka? Pa dobro. A šta je kod mene? O, dobila sam boje. Ha, pobedit ću te. Pa ne, ja ću dobiti Barbie, jel ti jasno? O ne, moja četkica je sad u smeću. Ups, baš ti hvala, Mari. Treba nešto smisliti. Tačno, imam prste. Crtat ću prstima.
Da, odlično mi ide, vidi. Ali nešto nedostaje. O, znam. Polako. Joj, kako je teško crtati olovkom. Ej, još se i slomila. Treba je naoštriti. Što? Dobro, pokušat ću još. Jao, kako sam poželjela Charlesa. Tako je sladak. O, ne, nešto sam se zamislila. Nemam više olovke. Oho, pogledajte kako je lepo ispalo. Ja sam završila. Što? A vreme ističe? Ostalo mi je manje od 1 minuta da završim crtež. Moram se ubrzati. Dakle, sad ću sve brzo nacrtati. Glava, telo, kosa. Stigla sam. Pokažite svoje crteže, mlade dame. Ema, šta je to? Tako crtaju mala deca u vrtiću. Strašno. Marie? Da vidim. Oho, kako lepo i originalno, bravo. Pobjeda je tvoje. Uzmi svoju lutku, Barbie. Jupi, dobila sam Barbie. Kako lepa. Baš kao ja. Dođi kod mene, lepoto. Neću te nikome dati. Kako si slatka. Ema, skloni svoje prljave ruke. Moje Barbie. Imam kakicu za vas, pogledajte. Ha, šalim se. Zapravo imam psa za vas. Pogledajte ovog slatkiša. Dakle, kuća će dobiti najbolje od vas. Crtajte. Čime ću ovaj put crtati? Što? Jesu to krede? Samo to? Nadam se da ću ja imati nešto dobro. O, flomasteri. Gotovo. Moj unutrašnji umetnik je spreman da izađe. Sad ću nacrtati najboljeg psa ikad. Prvo treba obris. Ne sviđa mi se. Ponovo. Jao, kako loše. Uopšte mi ne ide. Ne. Jao, izvini, Ema. Kreativni proces je težak. Čekajte, tačno. Mogu zaokružiti ruku i dobit ću njušku psa. Da, odlično. Hej, Ema, gledaj u svoj crtež. Pa dobro. Svakako će moj crtež biti bolji. Pala mi je na pamet dobra ideja. Izmrvit ću krede u rukama. Odlično. Sad ću sipati sve na papir i nacrtati njušku. Gotovo. Sad ću obrisati tvoj crtež. Imaš nešto ispod nosa. Juj! Marie! Ne! Vreme je isteklo. Pokažite crteže. Wow, Marie, kakvo lepo kuće. A šta je kod Eme? Ema, opet loše. Ema dobija 2, a Marie lepo kuće. Tako me je sramota. Uzmi ga. Nadam se da ćete se sprijateljiti. Joj, kakvo slatko kuće. Oduševljena sam. Duša mala. Ha, eto ti, hoćeš i ti da dobiješ. Ja izvinjavam se. Evo vaše nove nagrade. Nintendo Switch. Jel ga svi vole? Odlično, onda krenite. Sad ćemo da vidimo šta imam ovdje. Hej, Marie! O, a kod mene je plastelin. Super, zadovoljna sam. A šta je u mojoj kutiji? Oho, kakva dobra hemijska. Joj, oštra je. Shvatila sam. Ovim treba grebati po specijalnom crnom papiru. To nije teško. Džaba se trudiš, ja ću svakako pobediti. Dakle, treba razvaljati ovaj plastelin, ali to je baš dugo. Imam bolju ideju. What? Ups, nisam ništa uradila, stvarno. Dobro je. O, taman sam žedna i gladna. Evo ga, telefon, a tačnije maskice za telefon. Stavit ću ovdje komade plastelina i razvaljati ih. A sada treba dodati detalja. Gotovo. Ostalo je to izvaditi iz maskice i to je to. Mogu dobiti nagradu. Ja sam spremna. Pogledajte, jako sam se trudila. Ne, tog nije dovoljno. A šta je kod Eme? Oho, kao da je pravi.
Nagrada sigurno ide mi. Svaka čast. Žao mi da ti je dam, ali šta da se radi? Hvala puno, učitelju. To je najbolja nagrada u mom životu. Hoćeš zajedno da igramo, Mari? Hajde, uzmi. A ovo je moj kontroler. Hej, pobedit ću te i ovdje. Devojke, jedva sam dovukla vašu novu nagradu. Možete krenuti da je crtate. Hajde. Čime ću da crtam? O, to je flašica sa vodom i perle. Emma, treba da se osvežiš malo. Hej, prestani. Devojke, dosadili ste mi već. Dobro. Bolje da vidim šta je kod mene. Oho, to su boje. Set pravog umetnika. Cool. Dakle, treba mi žute kuglice. Takve boje, lizalica. A sad ću dodati malo bele boje. Da, odlično mi ide. Vreme je da i ja počnem. Nacrtat ću prvo obris. Joj, nešto neće. Onda prelazimo na plan B. Sipam žutu boju. A sad mi treba žvaka. Gde? O, evo je. Treba je malo prožvakati da bi bila mekana. Fuj, odvratno. Bitan je rezultat. Već sam naduvla balon. Umočit ću ga u boju, a onda staviti na papir. Savršen ravni krug je spreman. Odlično! Mari, zaboravi na lizalicu, nećeš je dobiti. Devojke, nemate više vremena. Emma? Dobra si. A šta je kod Mari? Eto, pogledajte. Pa iskreno, ni nešto. Mogla si bolje. Emma je pobedila. Čestitam. Možeš uzeti svoju lizalicu. Ha, najbolja sam. Kako je teška. Izvoli. Wow, jedva čekam da je probam. Divno. Mari, možeš jesti sa druge strane ako hoćeš. Odlično, prvo hoću kolači. Jednostavno, spremit ću ih, dušo. Ništa ne obećavam, ali pokušat ću. Šta da radim sa ovim? Čemu služi ovaj krug? Ali oklagi znam da koristim. Dušo, šta ti je loše uradilo testo? Vidi kako treba. Lagano i polako, bez žurbe. Zatim treba iseći krugove i staviti u tepsiju. Hajde, idite u rernu, budući kolačići. Ništa mi ne ide. Imam ideju. Kolači se okrugli, zar ne? Dakle, mogu samo iseći krug iz testa i ne komplikovati stvari. A najvažniji sastojak su bombone Skittles. I ja bih rado probala takvi kolači. Nije loše, dušo. A šta je sa mojim kolačima? Pa da, kao i uvek, savršene su. Nemam komentara. Moji kolači su pravo umetničko delo. Odmah se vidi da ih je pravio profesionalac. Pogledajte kakvu divnu kuću od medenjaka sam napravila. Usput, hvala na ideji. Krov ću ukrasiti Skittles bombonama. Posljednji korak, šećer u prahu. I kao da je na moju kućicu pao sneg. Ne mogu da verujem. Dušo, tvoji kolači. Jao, ovo liči na mali požar. Moram hitno izvaditi kolači. Nadam se da ih još mogu spasiti. O ne, izgleda da se ovdje više ništa ne može učiniti. Da li su to kolači? Nisam sigurna da se to može jesti. Šta imam ovdje? Wow, to je kuća od medenjaka. Tako lepa i tako ukusna. Oduševljena sam. Ova kućica je pobedila. Nije moglo biti drugačije. Ja sam profesionalac. A sad želim hamburger. Požurite. Okay. To nije teško za mene. Mada, možda i jeste. Je li to mleveno meso? Fuj, odvratno. Znam. Umjesto ovog gadnog mlevenog mesa mogu koristiti čokoladni namaz. Odlično mi ide. Svaka mi čast. A kako su ostali? Takve mirisne lepinice.
Ali moram ih ispržiti malo. Treba da dobiju rumenu koru. Ma šta vi znate o rumene kori, bako? 1, 2 i hamburger je skoro gotov. Nije loša, ali najvažnija stvar u hamburgeru je sočna pljeskavica. Pozajmit ću mleveno meso, hvala. A sad treba staviti buduću pljeskavicu u tiganj i malo sačekati. Mamice, draga, šta si izmislila? Smiri se, bako, sve mi je pod kontrolom. Odlučila sam da ispečem marshmallow i da ga stavim u hamburger. A sad idu žele bombone. Gornju lepinju treba jače stisnuti i to je to. To je ceo recept. Kako vam se sviđa? Ne razumem zašto se tak mičete kad ću svakako ja pobediti. Samo pogledajte ove pljeskavice. Dodat ću još slanine. Mesa ne može biti previše. A sad ostaje samo da rasporedim povrće i sir po slojevima. Složite se da jedan sloj je baš dosadan. Ali ako napravite više slojeva, to će biti zanimljivo. Ma ja sam najbolja ovdje. Svaka mi čast. Pa ne planiram da izgubim. Stavljam sve sa stojke. A sad sosove. Ne treba ih štediti. Sipat ću što više. Jao, kakav divan hamburger. Još malo i dobit ću zlatnu koricu. Jao, dušo, nešto mi nije dobro. Ma daj, bako, vidi kako mi je dobro ispalo. Gledaj. Wow, kakva veličina. Prvo želim da probam troskratni hamburger. Baš je sočan, neverovatno. Sad ti, druže. Jao, sve se raspalo. Pa dobro, imam još jedan hamburger. Izgleda veoma lepo. Sad ću da probam. O, bombone i Nutella. Super. Ali kuvarski hamburger pobeđuje. Čestitam. Znate šta? To nije fair. Odlično vam ide. Hajde da nastavimo. Želim nuggetse. To je lako. Bako, probudi se. Vidi, Jennifer je naručila nuggetse. Jao, naravno. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. O, bako, hoćeš li mi dati malo ulja? Hvala. Čudno, zašto se ne lije? Verovatno treba jače potresti. Hajde. Ups. To nisam planirala. Ma, ko tako radi? U redu, nema veze. Bitno je da bude ukusno. A da bi uvek bilo ukusno, ja kuvam s ljubavlju. Piletinu treba ispohovati. Prvo treba umutiti jaja. Umočiti meso u njega. A zatim umočiti u krušne mrvice. Odlično. Sad se može pržiti. Baš mi dobro ide. Kakav miris. Hoćeš da probaš, kuvare? Kako da ne? Imam važnije posla. Moje nuggetse će biti najbolje. Izgledaju kao komadi zlata. I naravno, serviranje je također umetnost. Mora biti spektakularno. Znam, kad vas mrzi da kuvate, možete uzeti već gotovu hranu. Umotat ću nuggetse u sir, a zatim ću napraviti najukusnije pohovanje od Cheetosa. Samo treba izmrviti sadržaj ovog pakovanja. Draga, pazi, ne tako jako. Jo, izgleda da je uspjelo. Da vidimo. Da, odlično. Sad umačem meso u Cheetos i stavljam u tiganj. Već osjećam taj nevjerovatan ukus. Čak mi je žao da dam to Jennifer. Skoro sam zaboravila. Treba mi kečap. Sad je savršeno. O Bože, kako cool izgleda. Jel su to zlatne nuggetse? Ukus je najobičniji. Ok, probat ću sljedeće. Da, ovi mi se mnogo više dopadaju. Ali ima još jedna porcija. Crvene, super.
To je sir. To je definitivno pobednik. To, pobedila sam. Jeste čuli, a? Pobeda. A da li ćete moći da spremite picu? Hoću picu. Nema problema. I ja bih rado pojela picu sad. A, pizza. Da, to mogu. Ovdje potrebna paradajz pasta. Sipam kap na testo i mažem kašikom. A sada ide sir i naravno kobasica. Žao mi je da vas ometam, ali... Gledajte, ja sam kuvar. Leteće testo. Jo, nije poletelo. Ne brini, dušo. Evo, uzmi još jedno pače. Hvala, bako. Znam, ne treba mi ta dosadna paradajz pasta. Uzet ću topljeni marshmallow. Stavit ću veliku kašiku, tako je. A sad ću dodati moj omiljeni Skittles. Nikad neće škoditi, sa njima je sve lepše i ukusnije. Eto, skoro sam završila. Jao, odmah se vidi da nemate pojma. Moja pizza će biti najzdravija. Nikakvog belog testa, to je dosadno. Obojit ću ga u crno. Vidi šta radi. To je tek početak. A sad ga treba razvaljati. Na teste treba staviti posebnu paradajz pastu. Onda će pizza biti ukusna kao u najboljim italijanskim restoranima. A sad ću narendati malo sira. Dobro. A sad je vreme za škampe. I da im ne bude dosadno, dodat ću njihove prijatelje dagnje. Jelo visoke kuhinje je spremno. Pa, to je to. Ostalo je samo da se ispeče. Pa koliko još? Zaspaću. Jo, je li gotovo? Konačno. Naše pizze su spremne. Belisimo. Tako lepo miriše. Pa, nije loše. Sad ćemo da vidimo. Baš zanimljivo izgleda. Uj, šta je to? Morski plodovi? Fuj, neću ni da probam to. A ovo je već mnogo bolje. Liči na Skittles. Pa, izgled je bolje nego ukus. A ova pizza izgleda potpuno normalno. I miris je baš lep. O, da. Kakav dobar ukus. Da, to je pobednička pizza. Čestitam, bako. To, hvala. Zaslužila sam to. Moja pizza je bila bolja. Evo mojih dokumenata. Odlično, učite. Oho, ne mogu da verujem. To nije žena, to je boginja. I ona ide prema meni. Kakva lepotica. Vrućina je ovdje. Evo mog pasoša, a u njemu je karta. Hvala. Danas dobijem previše muških pogleda. Srećno, momci. Moram da idem. Hajmo, možda ćemo stići. Hej, a gde ste vi krenuli? Gospodo, pokažite karte. Evo mog aviona. Kakvo savršeno telo, za razliku od mog. Oho! Konačno, umorna sam od hodanja sa ovim stvarima. Ja, duše moje. Baš ste nedostajali svojoj mamici. Idemo na putovanje, mali moj. Zdravo, vaša karta. Sve u redu, ali nažalost ne možete ući sa psetom. Kao i sa ostalim životinjama. Imam odličnu ideju i odličan šešir u koji ću sakriti zeca. Ćao, čao, Bobe. Ne brinite, ostaće sa mnom. Vaš pasoš, gospođo. Sve u redu, a sad mala provera. Šta? Jo, sa životinjama je zabranjen let. Ali ne brinite, vaš ljubimac će vas sačekati i biti ovdje dok se ne vratite. Zdravo, gospodine, mogu li da proverim vaš šešir? Pošto je tako, pokazat ću vam jedan trik. Op, i pasoš je ovdje. Oho, to je nemoguće. Brzo mi dajte šešir na pregled. Čudno. Izvinite, možete da uđete. I pozadi ništa. U redu.
Zdravo. Požurite, gospodine. Jo, moj zec je ostao tamo sam. Izvinjavam se, draga damo, ali znam kako da vam pomognem. Jedan mali trik i vaš prijatelj će biti pored vas. Sad ću... Da, mislim da sam ga našao. Evo ga. Wow, hvala vam. Da vidimo. Sve u redu. Dobar dan. Papiri su u redu, ali korpu ću morati da pregledam. O ne, u njoj je moja mačka. Znam. Jao, gospodine, da li su vam nekad rekli da imate prelepu bradu? Mogu li da vas slikam? Pa što da ne? U stvari, čekajte. Moram prvo da popravim frizuru. Sad sam spreman. Odlično. Uspelo je. A sad treba što brže sesti u avion. Izvinite, moram da idem. Hej, šta je to? Prazna korpa. Osjećam da je u njoj bilo životinja. Molim vas, uđite. Thank you. Evo mog mesta. All right. Sad mogu da te pustim, maco. Joj, kako je slatka. Mogu li da je pomazim? Naravno. Tako slatka maca. Jao, šta je sa mnom? Da li je to alergija? Thank you. Zdravo, srećan put. Dobar dan. Pogledat ću vaše dokumente. I treba to sve skenirati. Vozite li životinje? Izgleda da ne. Onda prođite. U stvari, čekajte. Ja, otkrili su me. Nema izuzetaka. Sa životinjama je zabranjen ulaz u avion. Kakva šteta. Kakva su stroga pravila ovdje. Sigurno i sa žabom ne može. Moram nešto da smislim. Imam knjigu koju sam pročitala, što znači da je mogu iskoristiti. Taj deo priče mi se nije dopao. A sad ću staviti žabu unutra. Odlično. Sad mogu da idem. Evo moje karte. Mogu li da prođem? Thank you. Odmah nakon skeniranja. Sve u redu? Da, možete proći. Dobrodošli u avion. Uđite. Evo mog mesta. Stavit ću prtljak na gornju policu da ne bi nikom smetao. I spremni smo za poletanje. Dobro je, nisu me primetili. Kako si moje zelene lepota? Jo, šta je to? Čije je to? U pomoć! Zdravo, evo moje karte. Kako si, Keša? Je li sve u redu? Žao mi je, ali Keša ne ide nigde. Avionom sigurno ne. Sa životinjama je let zabranjen. Jesi li čula? Sa životinjama je zabranjeno. O, imam ideju. Hajmo, treba mi tvoja pomoć. Tako je bolje. Zdravo. Vaše karte, molim. O-oh, gušter je izašao u šetnju. Gospodine, je li sve u redu? Da, sve je super. Ne, to je nepodnošljivo. Golica me. Šta je s njim? Samo se setio smiješne šale. Jel da, Alex? Nekako slabo verujem u to. Pokažite mi šta imate tamo. Znao sam. Htjeli ste da unesete životinju u avion. Jo. Pogledajte šta je tamo. Idemo brzo. Šta? Gde su otišli? Ne znamo. Jao, pobegli su. Zdravo, evo moje karte. Sve je u redu. Ili nije. Zlatna ribica. Ne smete unositi životinju u avion. Molim vas da mi date ribu. Pazit ću na nju. Da li ću i ja morati da ostavim svog ljubimca? Previše ga volim. Imam ideju. Sklonite se. Evo mojih dokumenata. Pustite me u avion, brzo. Okay. Šta je ovo? Ne smete ulaziti sa životinjama. Nikako. Ups. Kako se usuđujete? Izvinite, molim vas, uđite. Evo mog mesta. Jel mi se čini ili neko tvrči? O ne, zmija. Ma šta vam je?